U organizaciji kompanije Limagrain i Confido tima održan je Dan polja uljane repice Šamplin. Pored razgovora o sortama i hibridima Limagrain uljanih repica, bilo je i dosta reći o kampanji i proizvodnji uljane repice na 100.000 hektara u Srbiji. Današnja tema uljane repice je praktično zasnovana na jednom poslovnom planu Confida 100.000 hektara u nekom narednom terminu od 3-4 godine. Imamo veoma bitnih parametara da ovako jedan ambiciozan plan od 100.000 hektara i ostvarimo. Svakako, jedan od najvažnijih razloga je profit. Ovo je profitabilna kultura. Mi očekujemo da prinosima preko između 4 i 5 tona po hektaru, da se može napraviti prihod koji je veći od 200.000 dinara. Ako to poredimo sa pšenicom, 5 tona pri nekoj realnoj ceni od 20 dinara, možemo da kažemo pri istim troškovima da se ostvaruje znači duplo veći prihod na uljanoj repici. Zainteresovanost za ovim proizvodom je velika, kako od domaćih prerađivača, tako i od inokupaca i prerađivača. I to je jedan od dovoljnih razloga, znači da imamo razloga da značajnije povećavamo ovu kulturu. Kao što je Željko napomenuo, uljana repica je u ovom trenutku zapostavljena kultura i njegov plan od 100.000 hektara ja ne bih nazvao preambicioznim, ja bih ga nazvao jedna dobra vizija i kalkulacija s obzirom na iskustva iz okolnih zemalja gde smo imali sličnu situaciju kao ovde od pre jedno 5-6 godina. Reč je o uljanoj repici kao kulturi, o usjevu koji najranije donosi novac iz neke ko se bavi isključivo ratarskom proizvodnjom. Druga stvar, uljana repica ovde stiže do 2-3 nedelje ranije u odnosu na zemlje koji su ozbiljni proizvođači. Znači, najpovoljnija cena kada su prelazne zalihe na minimumu. Mislim da su to dovoljni argumenti da tih 100.000 hektara zaista bude realizovano u naredne 3-4 godine. Dan polja održan je na parceli Franje Richtera u okolini Subotice. Franja se bavi isključivo ratarskom proizvodnjom, a s porodicom obrađuje oko 400 hektara. Ove sezone je prvi put sejao uljanu repicu i to na površini od 55 hektara. I kako kaže, zahvaljujući pravilnoj agrotehnici, kvalitetnom hibridu Šamplin, više je nego zadovoljan postignutim uspehom. Zahvaljujući Confido timu koji su me podržavali, oni su mi davali neke savete da kako šta treba raditi. Meni je uspelo. Znači, kod uljane repice, pošto je jesen jako težak bio suv, jako je, agrotehnika je puno važila, znači puno je zavisilo kako se rodi. Ja sam radio sa germinatorom, to je meni, i ta, hvala Bogu da je tako i uspjelo da iziđe iznikle, pošto je jako suva zemlja bila i bilo je jedan dan kiše, onda sam uspio nekako da uradim pripremu na kompletnu površinu. Ja sam jako zadovoljan sa Šamplinom, znači lijepo je izišlo, znači i vidi se sad kak je dobar. Ja sam veoma zadovoljan što je domaćin gospodin Franjo Richter uspeo da ima ovakav usjev u ovom periodu, jer znamo kakva je bila sušna jesen, veoma oštra zima, Šamplin je sve to podneo i sada vidimo da veoma dobro izgleda. Što se samog hibrida tiče, on nije ovde došao slučajno, to je hibrid veoma rasprostranjen u zemljama gde je uljana repica veoma ozbiljna kultura, kao što su Češka, Slovačka, Mađarska, pa i Poljska, neki južni delovi. Reč je o hibridu srednje dužine vegetacije, veoma dobro razgranje, tolerantan na poleganje, tolerantan i na ekonomske najznačajnije bolesti sa osvrtom na skleraciniju donjeg dela stabla i korena. Za kraj, još jednom treba podsjetiti da je uljana repica izuzetno profitabilna kultura, a ratarima donosi i prvi novac u sezoni. Poštovani gledalci, od sada poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.